Postoji jedna žena zbog koje su vam zavidjeli mnogi. Veza sa Marijom Milošević. Negdje obeležila jedan vaš period. Da. Pa dobro, to je tad bio takav jedan period koji prosto, eto, svi su bili blizu, znaš, ono, diskoteka, vamo tamo. Mada ja stvarno sam bežao od tih stvari da uopšte ne ulazim nikada, imam veze ni sa politikom, ni sa tim nekim, nekim društvom koji je vezan za bilo koji establishment. To me plašilo, znaš, više sam volao moj Beograd i tako dalje. Ali je najviše ta varijanta i, eto, bili smo neko vreme zajedno, posle toga se ispostavio da je to opasno, da sam mogu glavu da izgubim i tako dalje, ali pričao sam hiljadu puta o tome, tako da nemoj da zamereš, ovaj slobodno rekao ti izađite na Google i to. Pričao sam dosta puta o tome. Nije za neku, sad to kao, znaš, ispada mnogo puta da se ja nešto kao hvalim, da je neko nekom pomogao tu nešto, ne, to je bilo kontra, znači, nešto što nije bilo kako treba u životu. Da, govori se o tome da to je kada ste se upoznali, zapravo niste ni znali ko je. Pa da, nisi imao pojma, navukao me Bane, razumeš, on mi je rekao, vidi mjesec dana me nagovara da idemo kao u Košavu. I ja kažem, ja neću da idem tamo, to je nekad bio bitev tatar, to sam volao, ne volim da idem u Košavu. Pogotovo sam znao da se tamo skupljuju ko, i onda da sam ušao i onako, već smo bili cirke, lagano, znaš, ono, neka devojka sa dugom kosom, perika i to. I ja tu uđem već u konverzaciju. I, tako se nešto smuvamo, ali dobro. A vi ste bili glavna faca tad? Nekako pa se žele udale za vama? Da, pa to jeste, ne, mislim, ja ne mogu da kažem, ona je bila, ono... Je vam imponovalo to što se baš ona zaljubila vas? Pa ne, kako da ti objasnim sad to, to su neke stvari koje su malo onako, ni da ti imponovalo, tu je bilo, boga mi, što se tiče mene, malo i straha, znaš. Pašao ste se. Ali, nije bilo razloga za neki strah veliki, znaš, nego imaš predrasu da razumeš šta ćeš sad vamo tamo, tako da nije baš neko imponovanje bilo veliko, ali, dobro je sve ispalo. Jeste vi njoj otvrno rekli da ne želite da se upustite u neku ljubavnu romansu, možda sa njom, baš zbog toga što će... Nisam sigurno da bi baš u to vreme tako nešto da kažeš, znaš. Nisam smjeli to da kažeš? Nisam, ja sam. Malo sam se onako baš bio... Još ja sam nadao da neće da bude poziv, međutim... Kad sam bio pozvan, pa da, bilo je kao, pa bilo bi lepo doći će ovi moji po tebe, ja kažem koji tvoj, koji moj, ono vidiš tri Audija, ona šestice, osmice i desetke. I kakav je osjećaj? Pa lepo, šta ja znam sad, mislim, kad gledaš pozitivno, mislim, ja gledam moj život uvijek sa pozitivne strane, ako bi gledao negativno, onda tu, onda bi pao depresija i ćao, znaš, kao ja, šta je sve bilo, šta mi se dešavalo, moguće baš meni sve da se dešava to, znaš. Ali kad gledaš pozitivno, onda to je bilo smenje, mislim, ono, živiš u to, ste li 300, nikao donosi da ti u krevet, ono, da te jedeš i to. Jeste razmišljali šta ako ona ostane u drugom stanju, šta ako se to... Pa ne, nije, pa bili smo klinci, ono, nije, bilo je to više onako, znaš, ono, nije tu bilo nikih planova, znaš. To su razmišljali ovi drugi oko mene, znaš. Oni se plašu, ja sam bio onako karane pantalona, ofarban u plavo. Nisam ja razmišljao u tom fazonu, ja sam bio ono muzika, razumiješ, i tako. Tako da je vjerojatno i to je nekako ostavilo da se bude korektan neki odnos onako. Jeste li bili možda traženiji na estradi nakon što se saznalo da ste bili u vezi sa... Ne, ma jok. Ma to je sve onda, to je sve ljudi misle kao, to zavisi sve kako to gledaš, znaš, neko ko je neki materijalista ogroman i tako dalje, onda... On gleda da se očeše, da se ogrebe, razumeš, znaš, mnogi ljudi mi kaže, a si glup, kao nisi bio si s njama, nisi uzao te pare, toliki, Ali to baš nije tako. Pa da, nije to baš tako bilo, i drugo, mislim, nisam se grebao, razumeš, da sam se grebao, ko znaš da sam radio, možda danas ne bi bio živ, znaš. A, jer je tako vreme bila, a drugo, ne znam šta bi... Jeste upoznali Slobodana i Miro? Oni ste bili stariji ljudi, da se tako izrazi. Pa jesam, da. Kako su gledali na vas kao jednog od najtraženijih pevača? Pa dobro, da, ono, šta Sloba. Sloba je bio okej ovako kao čovjek, ono, znaš, ono ga zvala, znaš, da jedno seća se telefon i kao, šta radiš, šta tamo, pa kaže, evo tu popravim neku mašinu za vešavo, znaš. Ja kažem, treba se pomogniti.
Pa jeste mu pomogli? A, pa ne, ono kaže, evo, tata kaže, Ivan hoće da pomogne i to. Pa meni to sve bilo, znaš, ono, pošto ja volim da se zezam ceo život, ja rekao, da će vam i pomoža, a ne, ne, kaže, vi, deco, kaže, samo ja papagajke da nađem neki. Kunem ti se životom. I ja sad ne volim šta se dešava, ono, preko telefona. Šta je bilo, kaže, pa papagajke, kao samo, kaže, nema problema, tata je rekao da se igramo, kao, ko da smo mala deca. Da. Eto, ko bi rekao da on popravlja mašinu? Ko bi rekao da popravlja on mašinu? Pa eto više, to su svi ljudi koji su bili nekako normalni, a sad šta je to bilo posle, kakve posljedice i sve to je vjerojatno, mi smo mnogo mali ovako, generalno da bi mi bilo ko od naših vlastodržaca ili neki političar tako mogu sam da nas odluku u ovom globalnom svetu koji mislim da smo mi tu smešni. Zašto ste se negdje povukli 2000. godina? Početkom 2000. godina negdje ste se povukli sve strade, tako mi se bar čini u tom periodu. Meni je žao bilo što smo bili u tom momentu nakon. Da li su ove redakcije se toliko ulizivale nove vlasti ili smo mi stvarno bili negdje u nekom zabranjeni. To ne mogu da shvatim, možda taj cijel dan spokrete da... Ali ja mislim da nije do toga da je više bilo do... Pa dobro, jesmo neko vreme bili kao ono naš, kao vezivani za taj sistem i tako dalje, kao 90-ih su pravili pesme, pa kao sad... Ono, kako ti kažem, to sve uđe u ljude, razumeš, ono, kao neka nova nada, znaš, ajde, kao idemo u novo, ono, ne smiješ da zaboraviš nikako temelj neki, znaš. Jer mi smo se mučili, mi smo pravili pesme koje su bile ljubavne, koje su terale ljude da sve te strahote da zaborave klinci koji su rasli tih godina. Ne možeš ti da neko ko je rođen, ne znam, 78. godište, 80. dostaviš tu decu, šta, da žive bez muzike, da žive kao, i sad, mi smo ih vadili i imali su po sat i po dva sata koga da slušaju, opet je ta muzika bila neka okej muzika. Bilo je čak i nekih toliko recenzija da nismo baš smeli tek tako da pevamo. Imali smo neku društvenu odgovornost, znaš, tadašnje neka, nemam pojma ko je bio ministarka kulture. Pa bilo je rečeno, znaš, ono kao nemojte bre da pevamo, znaš, kao tu turbinu i to sve, nego ajmo kao da se bavimo, znaš, kao neko malo boljom muzikom, pa ti kad pogledaš taj sastav tadašnji, znaš, ono, mainstream posle te scene neke, kad se pojavio taj dance i to, sve se dance pojavio posle mene, znači dve godine, tri. Ipak smo vodili računa kakvi će te pesme da budu, znaš. Da. Malo su danas, recimo, kritični, recimo, tekstovi, znaš, o muzici, gde otvorno pričaš, znaš, pozivaš, ono... Jeste, danas ima i nasilja i narkomanije, da. Nasilja, ajde ovo, ajde ono, znaš... Mislim, to je ono malo za mene. I jako puno danas nije i repera i trepera i pesama. Ne treba im to, zato što nisu prošli to vreme. Ne kažem ja to da to... Da, nisu doživjeli. Nadaj Bože, samo da ti prođe rikošet. I sad se svi ložimo na južni vetar, ne znam, ložimo se na ovo, ložimo se na to. Svi bi sada budu ova dvojica, razumeš i to. A isto tako, ko je malo stariji, seća se kakav je film, recimo Rane, koji je bio fenomenalan film. Izazvao, razumiješ, ono kontraefekat među našim klincima. Svi su htjeli da budu Pinki i kako se zvao, i Švab. Da. E tu je poenta, znaš, mi smo malo naše društvo koje ne kapira ono između redova, znaš. Bukvarici smo, ali dobro, sad ja nisam ja neki tu recenzent da bi ja sad o tebi pričao, znaš, o čemu se tu sad stvarno radi. Kažem opet, dobro je da smo imali stvarno dobru muziku i na kraju krajeva je, baš si to lepo rekao, i tih 7-8 godina, kad je bilo teško i to sve, opet smo izgurali nekako, opet je postojala ta neka publika, jer ni meni nije bilo jasno kako je to tam, od jedan put sad jedan ceo pokret, razumeš, dance koji ima hiljade i hiljade pesama, zašto bi neko moj 200 na sat ili ne znam, drugu pesmu peva ili tako dalje, neko ukinuo. Da. Ili da ne puste, ne kao sad, to nije kao cool, to je bilo onda, sad je drugo, to ne pije vodu, zato što prosto ne može tako, znaš. Da. Jeste možda u reality ušli zbog toga vratiti popularnost ili zbog... Pa isto, da, to su neminovnosti onda koje slede. Znači, degradiraš, imaš decu, pazi, ja sam dobio dva sina i ti, ako si normalan čovjek i ako si...
odgovora, moraš da radiš o tome da, da očuvaš svoju porodicu kako, mm-hmm. kako znaš i umeš. I onda se pojavljaju ti neki novi formate koji su za mene u početku bili, ajde, prihvatljivi, sad je to već ono za mene. Je li istina da vam nisu isplaćeni honorari? Pa ima da istine, da. Velika istina. Jeste možda pokušali da, da pa, tužite tu produkciju? Da, da? Pa da. Tužit ću, tužio sam. Ima tu sva šta se radi, znaš. Da, bili ste u dva, ako se ne varam, reality format. Ne, ja hoću da za ovaj, za ovaj. Za prvi. Ovaj, ne za prvi, nego za drugi, ovaj, za Happy. Za ovaj. Parovi, možemo da, reći slobodno. Da, da, slobodno. To, to je nešto što je, znači, ono, kanc logor, brate, u sred Beograda. Ko je to mogao dozvoditi se to napravi tako? Znači, to je... taj treba da, da, da snosi ozbiljne konsekvence, razumiješ, i da idu u zatvor. Da. Ozbiljno ti kažem, mislim, ja ono to, i plus još da te neko ne isplati. Ali to što su oni tamo, šta se tu radilo, sve što se ne zna i tako dalje, otkriće se jednog dana. Šta se dešavalo tu negdje iza kamere? To je jako mali prostor. Pa da, ja to ne mogu sad da transparentno kažem, niti bi želao, pošto sam u procesu, znaš, pa da se ne zloupotrebi, znaš, ali ovaj, nije ni važno, to će, Bog je veliki, to će sve se vidjeti, znaš, odgovarat će svako za svoje postupke, znaš. Tu se negdje desila i javna prevara. Pa da, pa mislim i to isto je katastrofa, znaš, ono, da ti sebe, da te neko toliko izludi, da te dovede u situaciju, da ne znaš se nalazi, znaš. Da te neko, ono, kao, tako iznavlači to sve u 50 godine, tako da ne bih mogao da pričam o tome, znaš. Da ne bih sad više se vraćao na to, jer to je baš ono povređivanje, ono, cele, ma, užas, mislim. Ali dobro, bit će to okej. A period, period otvorili posle toga? Otvorili su mi se mnogi, ono nešto. Super, top. Period posle realite negdje našli se spas u manastiru. Tako sam ga pročitao na jednom portalu. Ma nije, ja sam manastir, ja sam uvijek otvaram manastirska vrata, znaš. Ma nije, ja sam pobožan ceo život. Tako da manastir, Bog i to sve, pa to su delovi duhovnosti koje prosto ovaj... Za mene kao neko ko je prošao sve i svašta u životu i ko kad vidiš nešto kako si smešan i kako si u ovom univerzumu, razumeš, ono, kao jedinka kad pomisliš da si neki kao baja i to sve kako popiješ preko lobanja i to, da. Ovaj, i doživiš neke padove, ovaj, je sasvim normalno da znaš da postoji nešto što treba da poštoješ i da se uklapaš u taj neki univerzum i da poštoješ svog Boga, znaš, ono, a tu neku višu silu, kao god mm-hmm. ko to zove, treba da poštuje i da prosto, ono, ta sila je jedna neviđena sila, mi živimo stvarno u jednom krugu energije, znaš, ovaj, tih, imaš božanske sile, imaš i tih nekih drugih, sad to uđemo u neku drugu temu i to, ali stvarno ima sve i svašta, tako da, je Bog veliki i to je, znaš, ono kao najveći spas je ovaj, u toj nekoj veri, u tom duhu nekom koji te uvijek održava, da budeš pozitivan i da ovaj, kad pričaš o nekim stvarima koje ti se desi, koje su grozne, pričaš sad onako iz nekog ugla koji treba da ostane onako, zapamtiš samo lepe stvari. Mm-hmm. Jesi možda kajete zbog tog perioda što je uopšte ušlo unutra? Pa kako da ne, pa mislim. Ali to su neke... Ja, to stvarno ne mogu da verujem, majke mi. Užas. Ali, evo istina, kako se odbila. Ali ovaj... Vada i to tako nešto. Da, ali jedan Ivan Gavrilović i hitovi će ostati... I da, ne, da se imamo raspravo, pa sad ćemo da se imamo. Ne, evo me spuštaš. Jedan Ivan Gavrilović... Evo da se podignemo uz kapis. Da, evo, da nazdravimo i došli smo do kraja razgovora. Hvala vam na... Ej, hvala i vama isto puno. Ovaj, zaista smo divno pričali. Yes. Malo smo dotakli neke teme koje su onako pipave i tako dalje, ali pošto ovde sve stvarno divno ovako i hvala tebe na prijemu, ono, koji je fenomenalan. Ovaj, napravit ću mi još po neku priču sigurno. Hoćemo. Hvala vam puno. Hvala vam.